Do sada ima predloženi 108 tačaka. Neke od najvažnijih svakako su to što imamo usvajanje, odnosno informacije o stanju bezbednosti u gradu. Druga je zaštitnik građana za prethodnu godinu. To je, da kažem, sad drugi put da radimo s obzirom na ovo nova institucija. Imamo naravno ono što je redna procedura, detaljni urbanistički planovi. Usvajamo izveštaje poslovanja određenih javnih komunalnih preduzeća za prethodnu godinu i imat ćemo određene izmene za neka preduzeća u finansijskom planu.